gospodo, evo, okupili smo se u našoj divnoj galeriji, galeriji Muzeja romske kulture, koja je otvorena za sva umetnička srca, za sve ljude dobre volje i pozitivne energije, bez obzira kojoj naciji, kojoj veri ili kojoj političkoj opciji pripadaju. Jedan je uslov da je umetničko nadahnuće osnovni motiv druženja i naše skupljenja. Ja imam čast da danas predstavim ovu mladu autorku ove divne izložbe, mladu gospođicu Stefanović, koja je već nas sve zasenila ovim svojim radovima, iako je ovo njena prva izložba, ubeđen sam da neće da bude u ovoj galeriji zadnja. A posle ovoga siguran sam da će mnoge, mnoge galerije da vide njena dela. Naravno, mi znamo da se od umetnosti ne živi, za umetnost se živi. Biće mi drago ako se to malo promeni, pa ne samo da se živi za umetnost, nego da može od umetnosti da se živi. Ja lično sam presrećan što ova mlada dama svoju prvu samostalnu izložbu upravo ovde kod nas u našoj međunarodnoj galeriji uradila. Ponosan sam to što je to upravo baš ona, da budem skroman i da budem malo ličan i zadovoljan sam jer to je čerka mog druga. Da. Želim joj puno uspeha u radu, želim da ovo bude jedan sretan i lep početak njenog daljeg napredovanja umetnosti i stvaranju i bit ću sretan ako za 10-15 godina budem ovo kao jedan ozbiljan čikica, sad sam neozbiljan čikica, da budem mogao da se pohvalim, e, ovaj umetnik, ova divna dama je svoju prvu izložbu imala u našoj galeriji, a ja sam bio taj sretnik koji je tu izložbu otvorio. Sad ću dati reč našem direktoru Muzeja romske kulture, da i on kaže neko reč. Hvala vam, gospodo, i hvala vam što ste u ovom broju došli da uveličamo ovo divno, ovaj divni dan koji nam je priredila mlada gospođica Stefanović. Još jednom dobroveče i da vam kažem da multietnički pristup koji ova galerija od prvog dana, prvi dan je 21. septembra, prekiče, neguje, se nastavlja. Naime, mi smo svoju prvu izložbu poklonili, ili ona nama poklonila, jedna mlada slovenačka slikarka. Potom je sledila izložba Kristine Šenk iz Austrije, potom još jedne ili dve, i danas, evo, sa nama je, kako se bolje uključe, Miona Stefanović, mlada gospodica. Da, mlada, prilično srela je po ovome što se da videti u ovome. Naša želja da, osim slika u ovoj galeriji i drugih predmeta, budu izložene i ovakve predstave umetnosti, a ovo je zaista po mom mišljenju jedan vrlo interesantan pristup umetnosti se ostvario, i zahvaljujući Mioni, mi smo večeras u prilici da pogledamo ono čime se ona bavi. Hoće li se ona baviti time i u narednom periodu, zavisi od nje, mi bismo želeli da se namnože ovakvi njeni radovi, ovakvi slični, a da Roma Art Galerija bude u poziciji da posle 2, 3, 5 ili 10 godina, kako gospodin predsednik reče, bude u poziciji da prikaže izložbu tih njenih radova kada ona bude, recimo, 10 godina starija. Šta bi ona za 10 godina radila? Izvoli, pa nam reci. Ja bih na prvo mesto da se zahvalim ljudima koji su mi omogućili da moja prva samostalna izložba bude baš ovde i mogu da kažem da mi je čast, a to su gospodin Acković i gospodin Milano. Kaži čika Srba, lakše. Dobro. A takođe nikako ne smijem da zaboravim ljudi koji su mi isto pomogli i to su gospodin Mile Zarić i ljudi koji rade u Narodnom univerzitetu Božidar Radžija. I takođe bih iskoristila priliku, mislim, nemam reč, bukvalno da opišem koliko sam zahvalna svojim prijateljima koji su
mi pomogli i moralno i tehnički i mislim ljudi koji me i ovde znaju, znaju da to nije ni malo lako sa mnom. Tako da njima mnogo hvala i nadam se da vam se dopada. Hvala vam svima što ste došli. 10 godina. 10 godina! Baš mi ovo znači. Uvijek. Dragi prijatelji, ovim lepim zahvaljivanjem je ova izložba otvorena.